Pa to što ste pomenuli, te poslanike, to su smicalice njihove najobičije, a kontramiting je ozbiljna stvar. Ja sam bio svedok kontramitinga, pomenuo sam malo prije, 90. godina, kada su doveli iz cele Srbije i kada su u Knez Mihajlovoj ulici sa oružjem došli razni naoružani pripadnici SPS-a, pre svega u Knez Mihajlovoj, a okolo su bili razni radikali zajedno, gde je jedna osoba koja se preziva Sandić iz Vrbasa pucala direkt u glavu Ivici Lazoviću, koji je bio iz opozicije. Krv se prolila u Knez Mihajlovoj ulici i čak je bio donošena odluka da se prekinu mitinzi opozicije, ali smo u dogovoru malo dužem zaključili da bi to bilo tek tada pogubno, da bi se narod onako totalno sudario. Morali smo se pojaviti, vratili smo se na ulice, držali smo pod kontrolom i to je donijelo posle korist samim tim demonstracijama. Ja sam vidio na kontramitingu tad na Terazijama ljude iz ovog režima, vidio sam tada i Čovića, vidio sam neke radikale u drugom redu. Znači, sve ista ekipa, isti scenarij. Znači, to nema nigde u Evrope, ima ovde u Srbiji. Narod samo treba bude svestan sledeće činjenice. Slepo su podržavali tadašnje kontramitingaše, popili su bombardovanje. Danas slepo će podržavati u izvesnoj meri, nadam se, mnogo manjoj meri nego ranije, ovaj kontramiting, ne znam šta nam se može desiti. Politika je već u ćorsu kako. Ova kuknjava nije kuknjava zbog sudbine srpskog naroda, već kuknjava što nemaju više podršku Evrope ni u jednom delu i boje se da će sići sa vlasti i onda svaka floskula glasi ovo je napad na Srbiju, napad na državu, a ne napad na njih. Kad kažu samoj promociji za našu decu, oni bukvalno misle za njihovu decu. Prigrabili su svu lovu za njihovu decu, pa mi smo danas izašli na ulice, mislim na ovaj narod, ne mislim bukvalno mi, koji traže prava i za svoju decu. I prosto se odale. Ako je taj slogan važio, zašto ne pokažu više malo pijeteta prema ovoj poginuloj deci, već se tu traže neke začkoljice, opet prikazuju kroz medije, zabranjene, to je naravno medijsku dokumentaciju, izjave, kontaminiraju dokaze čak i u tim predmetima vezano za Mladenovac iz ovu školi. To su radili sa predmetom Belivuk. Ja profesionalno posmatram ovaj predmet Belivuk i nisam zadovoljan. Čini mi se da će u određenom trenutku da ova vlast stupi u izvesnu zaštitu te grupe iz razloga koje mogu samo da nasluti, ne mogu javno da ih izgovorim, ali se prosto stvar umrtvila. Kada traže izuzeće više puta i sudija i tužilaca, onda je to zloupotreba postupka, jer postoji u zakonu, u krivičnom postupku, jedan model, kada dođe do zloupotrebe, samo pretresu se odbace ti predlozi, počne suđenje. Ne. Žele da izađu na izbore pre nego stvarno što počne suđenje, jer će ti ljudi saopštavati očigledno na javnom suđenju šta se još dešavalo kad se budu izvodili dokaze, kada budu videli se potpuno pušteni niz vodu. Ne može ta kriminalna grupa koja je bila u obezbeđenju aktuelne vlasti u izvesnom periodu da bude procesuirana nevoljno, kada su dobili od FBI i od Europola razgovore. Znači, oni su to uradili, ne da su oni otkrili, pa sada pohapsili, pa morali su i pohapsili kad su dobili, ne, se dokaze su učinili ta teška krivična dela. Ali, s druge strane, kako su bili slepi, nesposobni, da im daju policijske značke javne i državne bezbednosti. Oni to prosto nisu smeli da urade, ako to nisu uradili svesno. Traže oni nove kriminalne grupe, nije to jedina. Onaj Leviatan se pojavljivao po lokalnim tamo medijima i štite su lokalne moćnike, bit će tu i drugih grupa. To je taj navijački model ponašanja. Znači, ako neko smatra da sve radi o navijanju, stadionima, Zvezda, Partizan, Tuča, to uneseš u političku arenu. Pa time se on hvalio. Pa zato to i kažem. I uneseš to u političku arenu. Onda civilizovan svet tu nema šanse. Oni su izvježbani da se tuku, da manipulišu, da vređuju i da uopšte se ne zastide bilo kog gesta. Život traje dugo. Svi će nekada sa vlasti na bilo koji način. Ja ne razumem kako i neće biti sramota. Tu reč koriste vrlo olako kada se upućuje politički protivnici. Kako vidite tekst u New York Timesu?
ovo je drugi za redom, bio i pre 2021. u stvari je bio isto tekst na ovu temu, gde pominju negativno ne samo vlast, nego povezanost Vučića sa grupom Belivuk. To je jedan deo, druga stvar gde pominju konkretno Danila Vučića. Dete Danila Vučića po kriterijume ove vlasti, bez obzira na godine, on je dete. Kako to vidite, i da nema odgovora. Pa znate šta, ako su se prikazivali snimci iz Moskve sa tim navijačkim grupama, snimci po kafićima, i ako imamo transkripte prisluškivanja razgovora koje nisu ugledali svetlost dana, već se samo pominjali kao prisluškivanje predsednika, onda jasno da su to bili kontakti sa raznim navijačkim grupama, jer je obrazloženje šta u privatnom razgovora mogu o fudbalu, znači bilo očigledno da je razgovor bio sa navijačkim grupama. To može da bude i ne ciljana namera na startu, već jedna ideja se drži pod kontrolom ogroman broj ljudi koji mogu da posluže korisno nekim demonstracijama protiv vlasti, a onda se ta naivnost obije u glavu. Može da bude naivnost i da se taj mali druži sa njima, a on ne zna da je upotrebljen, da mu isto daju poklone u tom navijačkom smislu, da bi on se približio i da bi imali korist od familije ili od ljudi kojima je on kao vreme Slobodana Miloševića, Marko Milošević, naređivao. Sva ta deca u ovom regionu su veliko zlo doneli svojim roditeljima i u Crnoj Gori, i Marovićev sin, i u Hrvatskoj, i ovde Miloševićev sin. I to je jedan model, kad ne mogu da obuzduju svoju decu, hoće da vode državu. Ali on ga bodri za tribinu. On priča da mu je žao što nije bio glavni na Šipci, što nije bio vođa navijača. Njega je otac gurnuo u to. Pa dobro. Kad on javno priča. Mogu da se složim, a s druge strane, nešta je naučio. Bio je dugo u policiji, u opoziciji 20 godina. Spremao se i čučao i krenuo jednog dana da osvoji vlast. Osvojio je vlast na način kako smo to videli, promjenom i otimanjem mandata Šešelju. Njega su lako zaustavili poklonima takođe, više se nije ni bunio što mu oteta stranka. Što govori o kvalitetu tih ljudi koje ipak možeš za neki novac kupiti. Ako si kupio svoga učitelja za novac, onda počnemo da shvatamo da je novac sredstvo kojim se vlada ovoj zemlji. Zašto se niko ne hapsi? Čak bi bio dobar potez da aktuelna vlast uhapsi stvarno neke visoke svoje funkcionere da bi pokazala da niko nije nedodirljiv. To ne rade, zato što je sve povezano. Svi su ministri povezani, svi negde imaju sastanke na kojima obaveštavaju vrh vlasti, koliko su dobri taj mesec, te godine, kakve razgovore su imali međunarodne oko tih subvencija, to nije dobro narodu, pa će narod, važno je da ljudi budu zaposleni, jesu oni zaposleni, na 30.000 dinara je samo jedna milostinja, a na račun toga možda ostvariš ozbiljnu korist. Kad smo kod toga, obeštećenje za žrtve, po zakonu u Republici Srbiji, deca su obavezna da idu u školu. Ovo što se desilo, desilo se u državnoj instituciji. Niko ne spominje obeštećenje za te porodice. Nije ovde stvar da li to njima znači ili ne znači. Jednostavno, kad padne avion, aviokompanija, dešavalo slučajeva da propadne, isplaćujući obeštećenje porodicama stradalih. Ovde su deca stradala, obeštećenje niko ne pominje. Znate šta, to je malo nezgodan trenutak. Prvo, pominjati obeštećenje dok još boluju i dok su roditelji i njihova porodica teško boluju. Pa doći to trenutak, prvo vodit će se neki postupci, isticat će se imovinsko-pravni zahtev, prvo o tome mora se izjasniti oštećeni, kakav njihov stav pored krivične odgovornosti. Ja mislim da bude obaveza države, inače u tim slučajima. Pa to bi inače trebalo bude obaveza države, da sami se to slaže sa vama. Niko ne da traži, nego jednostavno. Naravno, da se odmah ponude da svaku pogledu, da nekako pokušaju sanirati, ne mogu da kažem štetu, jer mnogi ljudi su ubijeni. Znači, ne znam uopšte koja je svrha daljeg života, ako izgube jedinca, neko dete, i sad treba da razmišljaju kako oni da živi ili otac. Znači, govori mi ljudima iz Mladenovca. Mene strašno pogodilo kad čovek govori, ima snage da uopšte govori za televiziju, a ubijenu ćerka i sin. Prelepa deca tamo u Mladenovcu, sedli su na klupi. Znači, država ne pokazuje veliku brigu, nisam vidio neku empatiju, prosto im ovo se smeta, zato što narod kaže u ovakoj državi, u nasilja, ne samo da je direktno Pink ugrozio i povukao barač,
nego ako se zaštiti neko, pa nasilje vrši i sa automobilima, kada se bahati po gradu, kada nema nikakvih posljedica, kada napadnu noćne klubove, da, ti navijačka grupa, pa onda državni sekretar, žao mi je što znam tog dečka, odlazi pa pregovara da se to sanira, ta šteta, i on, taj državni sekretar je takođe išao u streljanu. Pričali smo o tome i o tome je bilo javno izveštavanje sa ljudima koji odgovaraju za najteža krivična dela. Znači, ide u streljanu, nosuje oružje po gradu. Kada govore o oduzimanju oružja, baš ga gledam na televiziji, sedi pored predsjednice vlade i zabrinuto razmišlja o tom oružju. Žao mi je što njega pominjem, ali isto je to jedan simbol. Znači, ti si zaštićen, neću da pokažem i da dozvoli javnosti da shvati da je u mojom najbližem okruženju, ko sekretar vlade, ranije moj sekretar, se bavi kriminalnim grupama, da je bio u kontaktu sa kriminalnim grupama. Znači, sve što poveze vrh političke vlasti, oni žele da otklone medijski linčom na protivnike, a sa druge strane, nehapšenjem bilo koga odgovornog, oni stvaraju jedan prividan mir, jedna uspavanka, ova se zemlja gradi, mi smo lideri, to je jedan blef. To je veliki blef. To što gradiš, gradiš lepo, uzmeš kredit od Kineza, njima daš da grade posao, odneš sve pare odavde, ništa ne troše po Srbiji, žive po nekim kampovima. Logično bi bilo da te hiljade ljudi žive, pošto im dobro zarade, imaju u hotelima, da se to troši, da ima neke gore, da naša građevinska industrija poraste, ona je propala. Znači, to je jedina zemlja u Evropi koja ruši svoju građevinsku industriju da bi dala da grade druge industrije. Ili sada privatnici koji na neki način negde kao što se desu u Crnoj Gori grade i kad vide da će biti problem, oni će da zbrišu. Ima jedna velika firma u Crnoj Gori, mislim se zove Bemax, gradi sve. Ovih dana sam sazvao od mojih klijenata... Šampion na svim tenderima, da pomenem. Sazvao sam od mojih klijenata da su vozovima sve nove, ogromne mašine spakovali i beže polako za Evropu, gde će tamo negde graditi, jer se tamo ipak sprema ozbiljna akcija kada se konstituiše aktuelna vlast. Onako do kraja junu, kada budu sigurni da ne mogu biti srušeni, oni idu direktno na politički vrh, već su se ustremili na predsjednicu Vrhovnog suda, na pravosuđe, na policiju, i to tako još ranjivi i slabi, ali znači donošena je odluka jedna konsenzusom u Crnoj Gori da žele da sve promene. Mislim da su i dosta i oni uticali bez obzira ko je tamo i da li zaslužuje te pozicije, ali narod je donio odluku, kao što je narod znao kako da glasa i kako da sluša tu aktuelnu vlast. Ovde isto. Da ne misle da je ovo jedno stado koje mogu stalno kontrolisati. Ovo ćutanje naroda u velikom broju je najopasnija stvar za bilo koji diktatorski režim, ali mislim da oni